I pozdrav svima ljudi, sa vama danas Uroš. Dobrodošli u Main Case Srbiju. Danas igramo H1Z1, odnosno ne igramo H1Z1, već otvaramo krejtove u H1Z1. Ja ih imam čak 9 komada. Ja mislim da ovaj već imam, nisam siguran, a mislim da ga imam. Dupli, znači dva isto već imam. Ovo jako nije lošo. Sviđa mi se. Cipele, ne, manje više. Majica onako, okej, okay, nije nešto posebno, okej, okay, pantalone su cool. Magnum. Mislim da imam zeleni magnum. Vidjet ću koji je lepši. I blue hoodie. Sviđa mi se blue hoodie. Više nemamo. Imamo ove krejtove, ali oni se praćuju. Za sada njih neću da otvorim. Da vidimo šta smo dobili. Customize, rides. Tri ova imam. Okej. Dva ću... Odnosno, ajde jedan ću da pošaljem na scrap yard da bi imao 110 poena, jer 100 mi treba da zamenimo nešto na scrapu. To ćemo da probamo sada. Evo ga, pištolj. Znači, ja imam ovaj zeleni. Ovo je common. Odnosno, common. Pa čini mi se da je lepši ovako ovaj zelen. Nego ovaj. Ali dobro, ajde, imamo ga. Sad ćemo da imamo šta smo od gira dobili. Dobili smo ovaj hoodie. Znači imali smo običnu majicu, imamo još neke obične majice. Imamo ovaj hoodie. Imamo ovaj hoodie. On mi se dosta sviđa, njega ću da uzmem. I imamo ovaj, ovu majicu. Koja mi se nešto posebno i ne sviđa. Uzet ćemo ovu. Znači koliko li je ovo? 50 scrap yard poena. Znači ova majica čak i nešto vredi, ali nema veze, ovaj hoodie mi se sviđa. Cipele. Iskreno ništa posebno, cipele kod cipele, a light koristit ćemo ih. Pantalone, e pantalone mi se već sviđaju. Mada mislim da su ove definitivno boje bolje, nekako ih ja više volim. Neka ih. I dobili smo, znači novi pancir, ovaj pancir. U principu je okej, sviđa mi se, zašto da ne. Sad ćemo da imamo na skrepu šta možemo da uradimo. Scrap yard, 100 poena imam, znači za 100 poena dobijamo jedan od ovih skinova. To je kao, zamenili smo neke vredne skinove ili ti neki, one, vidjeli se poena koliko šta. Ja sam dosta isprodavao ovako u scrap. Majice, ne znam, patike, jedan onaj squad što sam imao sam prodao već ovde. Tako da vidimo šta ćemo da dobijemo na scrap yardu. Common gold panded pants. Sad ćemo da vidimo kakve su one. Customize gear. Pantalone. To su ove. Pa u principu ništa specijalno, lepše su mi ove. Ali eto, kao dobili smo. Ljudi, to bi manje više bilo to. Skupljam poene, ovdje sad ću da vam kažem, nije buy crate, samo ja da vidim gde je to, school store. Skupljam, evo kao što vidite, ove poene. Da kupim što bolju stvar ili možda da kupim ovaj neki crate. Mada mislim da mi je bolje da kupim neki item, vidjet ćemo. Možda čak i crate. Pišite u komentarima da li vam se video svidio i da li biste želeli da otvaram još neke krejtove. Lajkujte video ako vam se video svidio, šerujte da vidi što više vaših drugara. Naravno, subscribeujte se na naš kanal ako do sada niste i do sledećeg vidjenja, sledećeg druženja, sledećeg otvaranja sanduka. Veliki pozdrav vam ekipa tima i ćao!